Dobar dan, dragi moji, drago mi je da se ponovo vidimo. Ja sam inače Ljiljana Radonić, imam svoju face group, stranicu Verbinding mit Sein. To ću vam staviti dole u ovaj video. Danas me inspirisale slike moje prijateljice koja je stavila na svojoj face group stranici gdje se čuju tačno oni zvuci prirode, šume, ptice kako pevaju, tačno se moglo dobro čuti sve. Osjećala sam se u jednom momentu kao da se tamo nalazim, dok je, na primjer, moj video juče isto bio pravljen u prirodi, znači na polju. To me u stvari navelo da danas dođem u video i da izvučem jednu kartu iz ovog špila karata, to je šaptači prirode. Ali šta sam još htjela, pored toga isto da vam kažem, je da osjećam u stvari uticaj ovog punog mjeseca koji je, ja mislim da je sutra 31. u znaku, u znaku bika. I što je najlepše od svega toga, bik je inače znak koji traži stabilnost, on traži i materijalno nije samo novac, materijalno su sve druge stvari što nas čine sretnim i zadovoljnim, ali je on i također označava naš deo, kao što svaki horoskopski znak označava jedan deo tela u nama. Tako bik označava vrat i usta. I onda sam pomislila, pa odatle u stvari dolazi toliko te energije da želim da pričam, da kažem nešto, da delim sa ljudima, a i primećujem da ljudi mnogo više imaju u ovom momentu i potrebu da pričaju, svako na svoj način, neko kroz sliku, neko kroz zvuk, kroz reč, neko kroz neka njihova dela. Znači, tačno dolazi ono materializovano, u stvari unutar naše energije se počinju materializovati. To je u stvari što ja osjećam i način na koji ja to osjećam je tačno onako kako se u stvari i usaglašava, u stvari kako izgleda taj pun mjesec u znaku bika. On može da ima i suprotne, u stvari, kontraefekte, jer naravno, kada čovjek koristi reč, može ta reč da dođe na raznorazne načine u nečije uši, može nekoga da povrede, nekoga da suprotno inspirišu, kao što je, na primjer, mene u jednom momentu inspirisalo nečija reč, tako će možda i vas inspirisati ova moja reč. Znači, sve ono što osjećamo dolazi kroz materijalno, znači dobija materiju, dobija oblik. A reč je isto jedna vrsta materije, u stvari jedan oblik materije, to jest kroz reči koje mi izgovaramo, materializujemo ono što mislimo, što osjećamo. Ali je samo do nas kako ćemo to prihvatiti. Jer svaka poruka za svakog ima drugačiju, u stvari svaka reč ima za svakoga neku drugačiju poruku. Neko će to, kao što sam malo pre rekla, prihvatiti veoma teško i možda i izvući mu agresivno, dok će neko to prihvatiti kao neki vid poruke kojom može dalje da sebe izgrađuje, naravno. Znači, rekli smo da je, da, to sam isto htjela reći, suprotnost znaku bika je škorpija. To je isto veoma bitno da kažem, zato što upravo te reči koje izgovaramo dolaze iz nekih naših dubina. I isto tako te reči, znači, ulaze u neke naše dubine, naše tamne strane, jer škorpija ima potrebu da zaista ide duboko, da analizira, da krši sve ono što je sakriveno u nama i da otkriva u stvari sve ono što je sakriveno u nama. Tako da kroz reč u znaku bika, suprotnost bika je škorpija i punog mjeseca koji je 31. u znaku bika, znači to je zaista moment kada kulminiraju sve te energije,
Možete imati potrebu možda da se izrazite, da kažete svoje mišljenje, ali možda i neke reči nekih ljudi ili po najviše što se sada dešava, medijske informacije koje dobijamo mogu na razne načine da uđu u naš duh i zato je jako bitno da probate da gledate, u stvari da slušate ušima, a da osjećate dušom, a da pri tome ne dajete i onu, u stvari ne primate onu energiju kojom dobijate nešto iz nekih svojih bivših i prethodnih iskustava, nego da probate to što primate da pogledate na jedan sasvim drugačiji način, na način na koji će ta informacija u vas ulaziti, a bez toga da izaziva bilo kakve negativne reakcije. Jer svaka negativna reakcija može da dođe do velikih, može da izazove velike katastrofe u ovom momentu. Ja sam to sve, u stvari, ja sam dala mali neki opis o punom mesecu u znaku bika juče na svojoj privatnoj Facebook stranici, a isto i na svojoj Facebook stranici koja je moja lična, znači. Pa možete, ako budete želeli, da se učlanite, članarstvo je gratis, znači ne trebate, možete da se iščlanite kad god hoćete, možete da se učlanite kad god hoćete. Jedino što sam napravila to da svako ko želi da uđe i da bude član u Verbinding mit Sein, znači spajanje duše, je u stvari mora prvo podneti, u stvari podneti zahtev za članarstvo, i onda ja sledi ono pritisnuti samo ok i znači nisu pitanje nikakve finansijske ulaganje ili nešto, ali je veoma interesantno zato što u toj grupi postoji razno razni ljudi sa razno raznih kontinenata, iz raznih zemalja, razno razni jezici, ja u svakom slučaju pričam i holandski i na naš jezik. Tako da možda bude vam tamo interesantno da pogledate. A sada ćemo ići na, znači, jednu kartu koju ću izvući iz ovog špila šaptači prirode. Ne znam kako bi drugačije to mogla da prevedem na naš. Ali da vidimo koja nam je to poruka prirode, pošto danas je čitav dan, provela sam u nekom znaku prirode, u stvari neka priroda mi je i dolazila na Facebook stranicu i nekako sve je bilo u toj energiji. Evo da vidimo samo. Ako pričam brzo, ja se izvinjavam jer ima toga puno u mojoj glavi što želim da kažem i onda na kraju se to manifestuje na taj način što brzo pričam da ne bi nešto zaboravila. Ali ono što zaboravim, vjerovatno nije ni potrebno da kažem. Da vidimo. Evo, ispala je jedna karta. U stvari, ispale su dve karte, što je veoma, veoma lepo. Prva karta koja je ispala je ova karta. Ja pokušavam ljude kroz treninge koji žele da nauče gledanje u karte, pokušavam da im dam mogućnost da gledaju u kartu, a ne ono što u karti piše, pošto svaki špil karata ima svoju knjižicu u kojoj stoje objašnjenje. Ja čitam intuitivno, tako da i ljude koje obučavam isto pokušavam da nauče da intuitivno čitaju ove karte. Pogledajte samo i zamislite, pomislite na prvi utisak koji ste dobili gledajući ovu kartu. Šta je ta vama karta, šta vam je prvo palo u oči? Da li su to planine, da li je ta žena, da li su te neke boje možda ili reka ta? Nije bitno. Ali u svakom slučaju ova karta nam govori mnogo toga da je ovo momenat idealne situacije, idealni momenat za stvaranje, za građenje, za ekspanziju vaših kreativnih mogućnosti, vaših kreativnih sposobnosti. Kreativnost se razvija, može
izneti na raznorazne načine, da li je to govor, da li je to umetnost, da li je to muzika, da li je to ples, nije bitno. Ali ovo je idealan način da svoju kreativnost upotrebite da bi mogli da stvorite onaj deo vas koji možda još nije toliko ni izražen ili da napravite jednostavno jedan vid daljeg rasta kako bi mogli da idete u tom pravcu. Jer najbitnije je u ovom momentu, kao što sam rekla, bik, ovaj pun mesec u biku, on je pun, zato je pun jer će sve mnogo toga da izađe na površinu. On će želeti jednostavno da nam mnogo toga kaže. On će želeti mnogo toga da iznese iz nas možda i negativnih stvari. Ali je stvar u tome da pokušate jednostavno na jedan kreativni način da upotrebite. Znači, upotrebiti jednu situaciju je samo, kako bi ja to rekla, upotrebiti situaciju, jer i najgora situacija je veoma korisna za naš rast i razvoj. Razvoj svesti i rast na duhovan način. Znači, rast na drugi level. Znači, ova karta, što ja kao intuitivno u ovoj karti vidim, ne samo da je perfektan moment za stvaranje, nego da će se i to stvaranje koje sada u ovom momentu budemo sebi dozvolili i priuštili, biti moguće, velika mogućnost da će to biti i naš budući rad. Znači, probajte da istražite kod vas sami šta u ovom momentu vas uzdiže, šta vam daje snagu, šta vas usrećuje, šta vam pravi osmeh na licu. Nije bitno, jer i familiju imati je isto kreacija. To je isto kreacija, jer kreirate jedan novi svet, kreirate kroz decu novo biće, nova stvorenja. Znači, sve moguće u životu što radite je stvar kreacije. Znači, vi kreirate na onaj način na koji vi smatrate da je najbolji. I zato je ovo jako bitan moment, i pogotovo što je kraj već 2020. Znači, sve ono što smo naučili u ovoj 2020. može lako da dođe sada kao odgovor na ono šta treba da idemo i da radimo dalje. Znači, jedan perfektan moment, u stvari idealan moment, da ostvarite ono što želite i da spoznate ono u vama što još nije sazrelo ili što vas još boli. Ne da zato da biste to odbacili samo, ma nije mi ništa, već da biste se zaista sa tim i suočili u smislu prihvatanja. Ok, to mi je, boli me, ljut sam, nervozan sam, ne znam gde ću, ne znam šta ću, sve je to ok, sve je to ok, ali samo je jedini način da se zaista time tih takvih vrsta energija oslobodite i olakšate je prihvatanje da imate i tu stranu u vama i da ta strana nije ni loša ni dobra, nego da je to iskustvo koje ste sticali godinama, vekovima možda, jer mi verovatno živimo ko zna već koliko godina, samo što ne zapamtimo naravno, ali da znamo da vučemo i pojedine karme možda. Nije karma ništa loše, karma nije ono što mnogi misle, a zlo koje sam napravila nekada, davno, možda i u prošlom veku, sad će mi se javiti kao kazna. Ne, karme samo dolaze da bi očistili tu energiju iz tih prethodnih života. Ali o karmi ćemo neki drugi put. I druga karta, pogledajte kako se ova karta nadograđuje na prvu kartu. To je tačno ono što sam malo pre i rekla. Ovo je moment kada možete zaista da se pozabavite i da date sebi mogućnost da rastete, da idete dalje, da budete kreativni. A ova karta govori o vizijama.
Znači, vizije koje vam se sada u ovom momentu javljaju su u stvari poziv anđela, poziv univerzuma, poziv vaših viših ja da pogledate dublje u suštinu te vizije. Jer mnogi ljudi u periodu nedelju dana, dve nedelje čak pre i dve nedelje posle punog meseca, čak neki i čitav mesec, znači od ciklusa do ciklusa, imaju jako puno snova ili možda jako loše spavaju ili se osjećaju umorni, ili to je sasvim normalno. Ali šta i na koji način nam dolaze vizije, znači može i kroz snove, može da nam dolaze i kroz muziku, može da nam dolaze i kroz gledanje nekih filmova možda, pa da kažete, e, to je to, to je odgovor na moje pitanje, ili pa to je zaista interesantno, time bi možda mogla nešto da učinim. Znači, to je ova prva karta što govori da je idealan moment za kreativnost i za situacija koja jeste je idealna za kreativnost, a ova nam karta govori da je ovo moment kada zaista treba da verujemo u naše vizije i treba da verujemo u ono što nam dolazi kroz poruke. Kao što sam malo pre navela, one dolaze na razne načine, kroz razne izvore. Jedino mi sami treba da vidimo šta se između tog ogromnog ili ogromne energije ili ogromnih informacija u stvari odnosi na nas. Šta nama to znači? Jer i kad slušamo neku pesmu, čitava je pesma okej, čitavu pesmu mi obožavamo, volimo, ali šta nam je ono što nas dediruje je reč. To su možda neke samo delovi nekih rečenica. Nije to možda ni čitava rečenica, znači samo jedna reč koja na nas deluje iz nekih razloga i zbog tog razloga nam se čitava i pesma možda sviđa. Ili možda samo scena iz nekog filma koja nas toliko je oduševljava ili koja nas toliko pogodi na kraju krajeva da i tu stoji možda neko pitanje ili odgovor za nas same. Znači, mi svako dobijamo informaciju na razne načine i sve te informacije mogu da budu nekad i previše i kako se to kod nas kaže, da nas preplave, ali stvar je u tome da u ovom momentu zaista dobijamo podršku od univerzuma, od anđela, od svih moćnih stvorenja i energija koje se oko nas nalaze, da nam pomognu da nađemo, znači, smisao našeg novog života. Jer smisao našeg novog života je u stvari ono što će nam se tek početi dešavati negde početkom 2021. Ja nisam još ono što bi rekli profesionalni astrolog, bavim se astrologijom, u smislu sedim još sa klupom i učim, ali sam zato spiritualni vodič, ja sam spiritualni coach, dajem kurseve, dajem ljudima obuke, časove, savetujem ljude na način na koji sam ja spoznala spiritualizam u mom životu i na način na koji sam ja uspela da iz nekih svojih zastarelih obrazaca promenim kompletan svoj život. I to je, ja sam još uvek u toj fazi promena. Znači, to nije jednom naučiš i onda misliš sve sam naučila. Ne, to je proces koji traje i koji će trajati možda do kraja mog života. Ali zato želim da pomognem ljudima i da budem inspirator ljudima, jer ja smatram i znam sigurno da u ovom momentu mnogim ljudima život možda izgleda kao jedan ogroman horror film. Što zbog sankcija koje nam se uvode svaki dan i menjaju svaki dan sa povodom korone, što zbog nekih ekonomskih situacija, zbog nekih zdravstvenih situacija, nije bitno, ali verujte da ste vi moćni kreator vaše sudbine. I kroz ove karte u stvari
želim da samo prenesem poruke da smo podržani, jer i mi smo u svakom momentu podržani, nekada je to možda podrška manja, nekada je veća, ali u svakom momentu smo podržani. I u ovom momentu, znači, karta za danas, što bi, to je 30. ili 31. ne znam, stalno mešam te dane i datume, nije bitno, ali ovo nas poziva jednostavno na jedan rast, jedno zrelo i ozbiljno sagledavanje svega onoga što želimo da stvaramo u budućnosti, jer mi sad stvaramo budućnost za generaciju koja će doći posle nas. Mi stvaramo jednu budućnost koja će trajati 30 godina, kao što su pre 30-40 godina naši roditelji stvarali nama neku novu budućnost. Iz nekih razloga je to sve išlo tako kako je išlo, jer nije bilo mnogo nekih mogućnosti, ali mi ne pričamo sada o prošlosti, mi pričamo o budućnosti. Znači, probajte da stvorite jednu novu viziju o vašoj budućnosti, šta želite da budete, ko želite da budete. Ne u materijalnom smislu, ja želim da imam toliko i toliko para, nego ja želim ovo i ovo da bi mogla to i to, da bi to koristilo tome i tome. A univerzum će se potruditi da dobiješ ono sve što ti je potrebno. Jer to je zakon privlačenja. To pričam isto takođe i u mojoj grupi. Uskoro će biti i kurs za to, ali je jako bitno da ljudi jednostavno shvate da niko njihovu sudbinu ne kroji sem njih samih. Zato želim vam puno ljubavi prema sebi prvenstveno, koja će zračiti na druge ljude. Zatim vam želim puno snage da spoznate šta je vaš put. Možda se on još neće videti, možda je to sve kroz maglu, ali ćete sigurno osetiti da postoji nešto što vas mnogo više nadahnjuje i da probate da više verujete u sebe. Jer samo vi možete da kreirate novi svet. A sve ovo što se odvija i dešava oko nas, ne kažem da treba zanemarivati, ali to su samo iluzije. Jer iluzije su ono što mi stvaramo u našoj glavi. Znači, odličan moment da nešto startujete i svaka vaša želja i namera da nešto startujete dolazit će vam putem vizije. I kroz te vizije ćete moći mnogo više da saznate koji je vaš možda sledeći korak, ne toliko možda koji je vaš životni put, možda i to, ali koji je vaš sledeći korak. Gde treba još da zastanete i da pomislite kako to da na drugačiji način uradim, ili možda ste već sve odradili i jednostavno vam sada govori vaš je put otvoren, kreni dalje, idi u tom pravcu i tamo ćeš biti u svakom slučaju sam sa sobom. Sretan, zadovoljan i ispunjen, a pogotovo po najviše ljubavi koju ćeš osjetiti. Eto, toliko je danas od mene, dragi moji. Ja se nadam da će vam ovo možda malo pomoći ili nakon ništa više možda ćete se nasmejati, ali u svakom slučaju poruka, ja mislim da je bila veoma jasna i nadam se da ćemo se vidjeti u nekom drugom momentu, u nekom drugom raspoloženju, ako danas niste raspoloženi. I ne zaboravite, probajte meditirati večeras, ako to već niste radili, i posavetujte se jednostavno kroz tu meditaciju kako i šta dalje. Odgovor će sigurno biti tu. Puno ljubavi, sreće i zdravlja vam želim ja. Iz Šidama, Holandije, namaste. Ne smem da pustim ruku. Namaste, do sledećeg puta. Volim vas i ljubim vas. Ćao!